Dobar dan, gledate Scenu. Seka Aleksić dva dana je u svom domu snimala spot za pesmu Ti i ja smo par. Mi smo je posetili i u prvi mah nam se činilo da je Seka utrnula od hladnoće. Ljudi koji realizuju ovaj spot, njihova ideja je bila da to bude u mom dvorištu zbog bazena i zbog ovog zelenila, pošto u spotu će otprilike se prikazivati neki letnji period. Iako smo se mi smrzli, ja sam tačno utrnula koliko je hladno. Budući da je na setu bilo 40 ljudi, pitali smo je da li je stroga šefica. Ali i kako reaguje na komentare koje smo i mi čuli na setu, da je srpska J.Lo. Nisam zahtevna, apsolutno uopšte. Čak jedna devojka je prokomentarisala da su više zahtevni statisti nego ja. Mislim da svakoj ženi imponuje kada je uporede sa J.Lo, sa Kim Kardashian, to su planetarno najpopularnije žene. Ali sa druge strane ne vidim ja tu nikakvu sličnost, osim toga da smo niske, da su nam proporcije tela takve kakve trenutno su stvarno najaktuelnije. Seka je na sva pitanja rado davala odgovore, osim na jedno. Priča o prvom rođendanu sina Jakova izmamila joj je širok osmeh. A pogledajte samo reakciju na pitanje šta su ona i suprug Veljko kupili sinu za rođendan. Ne mogu da vam kažem, izvinjavam se, ne mogu. Ali si se tako nasmela da je to nešto baš... Jeste, ali ne mogu. To je nešto što će on imati ceo život. A što se tiče poklona, Jakov je dobio dosta poklona, zaista, i čak neke smo imali koji su dupli, isti, tako da smo neke poklanjali našim drugarima. Često se može čuti da parovi kada dobiju dete zapostave jedno drugo. Međutim, pevačica smatra da strast između partnera treba svakodnevno da se neguje. Strast treba podrevati svaki dan i apsolutno dolazak deteta na svete ne sme da bude nešto što će razdvojiti roditelje, čak treba da ih zbliži, da se voli i poštuješ više. I koji su, na primjer, evo neki savjeti tvoji mali, kako, na primjer, ti podgrevaš svaki dan strast? Pa moj suprug i ja funkcionišemo fenomenalno, zato što mi smo non stop zajedno, retko kada se razdvajamo, osim kada on trenira, to je to. Mi smo zajedno pa smo zajedno. Ja kuvam, on se oduševljava, izlazimo, odlazimo u restorane, družimo se sa prijateljima, odlazimo zajedno na žurke, na proslave, sa detetom se uvek smo zajedno. Mislim, to su neke stvari koje treba jedan bračni par da neguje i da čuva. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za današnju emisiju. A vi nas gledajte i sutra. Doviđenja!